igrati igricu koja se naziva Po nekoj borbi. Nije nešto baš neka fora. No, ću malo da snimam ovu igricu što mi se jako dopada. Eto što jako volim. Sviđa mi se. I imaš puno da radimo ovdje. I vi ćete da vidite kada ja da niks ne mogu ovdje da se još pobili jok. Ima njega. Sada koga da stavim? Aj ću nju da stavim, neću prodam. Ću zameniti za ova sebe. Ja ću staviti tu. Tu. I idemo u borbu broj 1. Ja ću da sad da snimam. Pa mogu se i važno sam ja kraj. Sam kraj. O, vas ima puno. Notice. I ja se jako izvinjam što se ovo čuje jako za borbu. Šta je to? Pa to je igrica. Šta je ove ga bupe ljude. Svi gobrine. Ove dalje jači. Ajde, malo da vas ja pojačam. Imam da ti ubijem kralja. Imam ovako pejte. Ne. Nisam uspeo. Pa ajde. Idemo u rundu broj 2. Idemo u rundu broj 2. Prvo stavljamo što po mene ubijete? Ajde, ubi ga. Biće jako bolje kada vas ja ubijem. Eto. Moja pobjeda. I koliko što imamo još 10 minuta imamo. Ne, ovo će biti najbolji. Ok, da uzmemo ovaj šta se ovdje nalazi. Dimati. Ovo su svi stariji. Šta ovdje bude? Ništa. Stavimo i pa ovo nešto ćemo dobiti. Čekaj da stavimo njega. Zamena za nju.
Njega stavimo tu. Čekaj, njega ćemo ovako. I sad idemo na borbu. I idemo. Ja prvo stavljam njega. On je način. A ja uvek kad nešto stavim, oni isto stave. Da nije dobro. O, da, ovo su ti Kinezi koji mene briga. O, super! I ovdje ćemo završiti video i čao!